Oho, pa ko se to nama pojavio konačno, a? I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip sa Remom, nadam se da ste svi dobro. Ja se stvarno izvinjavam što mi nije bilo ovoliko dugo, ali evo, obećavam da od danas do kraja godine na svaka dva dana izlazi po jedan klip. Imaćemo sigurno neku rutinu da kažemo, ajde da bude nedelja, utorak, četvrtak i onda petak, subotu nećemo, pa opet nedelja, utorak, četvrtak i tako će da bude svake nedelje, obećavam. Ukoliko ste novi, brzo bacite taj subscribe i uključite to zvonce, nemoj da zaboravite to, to je obavezno ukoliko ste novi, znači neću da čujem. I naravno zapratite me na Instagramu remadonis.rt. Brzo. Ne znam šta je to bilo, iskreno, ne znam šta je to bilo. Inače, danas ćemo pričati o tome, o mapi koja će možda potencijalno zameniti i aimbot. Po meni, dosta dobra mapa za zagrevanje, pokazat ću i vama. Stavit ću i link u opisu klipa od workshop mape da je skinete i sami testirate. Ali, ja neću previše da dužim, ajmo mi direktno u klip da vidimo o čemu se ovdje radi. E pa ljudi, gledamo danas mapu koja bi potencijalno mogla da zameni i aimbot. Po meni, dosta onako da kažemo bolje napravljeno od aimbota, ali naravno svaka ima svoje mane i prednosti. Ja ću vam pokazati kako izgleda mapa. Naravno stavit ću u opisu klipa mapu da možete da je skinete sa workshopa, ali pre toga da mi krenemo da testiramo ovu mapu. Ova mapa ima također dosta mogućnosti. Vidite, imate sve puške, imate čak i crosshair da izaberete od profesionalnih igrača, tako da možete i to da uradite. Imamo B-hop, KZ, surf, warm-up, competitive i pre-fire. Naravno, za pre-fire mislim da treba da se pretplatite na ESEU da bi odigrali sve, ali mi ćemo proći ono što ima ponuđa. Pa da krenemo odmah. Prva je klasika, kao što vidite, pucate botove, kao što to radite u aimbotsu. Tako da ništa novo ovde, ništa se nije promenilo, nema onih zidova i onda možete da samo idete i kucate botove bez ikakvih problema. Također možete da isključite dead bodies i bullet holes i onda samo botovi nestaju, nema onako da padaju, nego kao što vidite čim ih ubijete odmah se gube. Tako da po meni dosta dobar, da kažemo, mod, brzo i lako ubijate botove, brzo se vraćaju, tako da možete i tako da vežbate. Također imamo i ovaj competitive mod. Naprimjer, evo stavit ću prvo advanced da vidite o čemu se radi, ali ovo je, da kažemo, fora iz Valoranta, da ubijete bota čim se spawnuje. Da vidimo da li mogu da odradim dobro ovo. Ima 45, ako se ne varam, ja ću pokušati da ubijem barem 35, ajde da vidimo. Jao, nisam znao da mi ovako dobro ide. Ali moram da priznam, nisam očekivao da će biti ovako dobro. Kako sam ja to rekao, odmah krenuo da mašim. A bolje čuti, Marko, igraj nego što pričaš. Možda bi bilo bolje. Da, definitivno bi bilo bolje. 33, ali dobro, ajde, nisam se zagrevao, 73% je okej. Morate da priznate da je okej. Sljedeći mod koji može dosta da znači nekim početnicima je pre-fire. Tako da ćemo ući na pre-fire da vidite sve kako izgleda. Evo ovdje piše, the full version of pre-fire is available on ESEA.net refrag. Tako da, kapiram da morate da se pretplatite i sve umrzim, tako da ja to neću uraditi. Ali da vidimo ovdje, ulazimo. I ovdje imate standard one spotove da ubijete igrače, tačije botove na svim ovim mestima da naučite pre-fire. Znači uveravate sve uglove da vidite gdje može da bude igrač. Evo vidjeli smo ga tu, ovaj bot za malo da mu ubije, ali nema veze. Evo vidjeli smo ovdje, vidjeli smo ovdje, vjerojatno ima neki CTU, bravo Marko, kako sam pametan. Pa imamo ovog ovdje.
Da imamo. Ovde na boostu nema nikog. Ovo, ovaj spot ovde. Ovaj spot ovde i to je to. Očistili smo best site. Imate i Dust dvojku ako hoćete to da vežbate. Mislim da je Dust dvojka, Inferno i Cache. Ja sam jednom već ušao ovde, zato i znam gde se trenutno nalaze botovi. Ali, ovaj, poenta je naravno da vi naučite da prefirujete ove botove kako bi naučili neke spotove i da nemate problema kad ulazite na sajt. I obratit ćete više pažnje na, da kažemo, evo, ovaj se utopi ovde, nisam ga ni vidio. Obratit ćete, da sam full fokus, možda me i ne bi ubili ovi botovi, ali ajde, radit ćemo da je to izgovor. Ovaj, idemo na B-hop, da vidimo šta nam B-hop nudi. B-hop, po meni, ovi B-hopovi da vi držite, ovaj, da kažem, space sve vreme, šta znam, nisu savršeni, ali neko mi previše skače ovde na ovom B-hopu, nemam pojma, možda sam se ja nešto ovaj, istripovao, ali vidite, kao, šta znam, brate, neko mi, nije to to, nije mi to taj B-hop ovde, mislim da je napravljeno ovde, ovo previše na brzinu, da B-hop ne treba da bude ovakav, mislim, koja je poenta raditi ovo, koje je to za zagrevanje na B-hopu i da vi možete, na primjer, da skačete, znači, uz sve isto, sve vreme, stvarno ne znam, ali, vidite, brate, kad napraviš B-hop, pogotovo za početnike, ako je to ideja, ne praviš ga, ovaj, ja ne igram B-hop, jer ono, mislim da je useless. Retko kad vam B-hop dolazi do izražaja u, kako se zove, u mečevima, ali brate, ovo je bukvalno haos kako su napravili. Možda nekim B-hop igračima ovo se svidi, međutim meni se stvarno ne sviđa, ali dobro. Idemo dalje, idemo na KZ, da vidimo KZ kako su napravili, imate strelice koje pokazuju gde treba da skočite, tako da prosto i jednostavno je, barem za sada, ne znam kako će biti do kraja, KZ nisam čivo odigram, da budem, ali koliko vidim, barem za sada je easy, a kako ja to kažem i padnem sa ove je. Dobro, za sad je stvarno easy, ovo su bolje napravili mnogo od Bunny Hopa, mislim da ovo čak i ljudi koji nisu volili KZ bit će im zanimljivo, eto, da skoče, da urade neki jump, da nauče da skaču više nego da su skakali ranije. Imamo leather. Dešao. Ok, moram da priznam da mi je nevjerovatno mnogo pokušaja trebalo dok nisam skapirao šta treba da se odradi, ali dobro, imate ideju u stvari šta radi ovo, tako da uđite i vežbajte. I posljednja stvar koju su ubacili ovde je ovaj surf. Surf, ja sam testirao, mislim da ima malo bugova, da li zbog toga što je na svom serveru privatnom pa treba se podešava nešto, ne znam, ali šta znam, surf ko surf, vidite, sad sam udario u nešto, a bukvalno ničega nije bilo, tako da mislim da i ovde treba malo da se poradi, ali ako ništa drugo, barem su eto uspeli da, evo vidite, ovde sam se zabio u nešto, ali ničega nije bilo, tako da malo da popravi i ovaj surf, evo i sad. Ima tu nekih bugova koji mislim da mogu lako da se reše, evo upravo sad i ovo, tako da SLO mora da odradi još tu par stvari kako bi ovo bilo savršeno, ali ako ništa drugo moram da priznam da je odrađeno ok za zagrevanje, više nego što bi, ajde da kažemo, skakali i radili B-hop i ostalo. Ovaj competitive je veoma dobar,
mislim da je odlična stvar za flikovanje, da eto zagradite ruku lepo. Evo, odradit ćemo ovog puta na Pro, da vidite koliko stvari Pro teži. Prošli put je bilo 33, da vidimo za kraj koliko mogu. Idemo, bit ću full fokus. Od 45. Pa ja mislim da je, s obzirom da nisam imao nikakvo zagrevanje, smo upali odmah da igramo, ovo je savršeno. Vi skinite mapu pa mi pišite u komentarima koliko ste vi uspjeli da uzmete i na Open i na Advanced i na Pro, da uporedimo rezultate. Naravno, vi što koristite aim neću ni da čujem, cheat i tako to. Vi ćete da imate 45 od 45. Realno, ali 37 je, ja mislim, i više nego, dobro, da budemo realni, E pa ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali i pogledali ovu mapu i da će vam možda pomoći da se bolje zagrejete nego što je to radio Aimbot. Po meni, i jedna i druga mapa imaju svoje i vrline i mane, naravno vi testirajte pa vidite koja vam mapa više odgovara i onda možete tu mapu i da iskoristite, mislim. Logično. Vi naravno ako ste novi bacite taj subscribe obavezno i uključite to zvonce za notifikacije i naravno zapratite me na Instagramu vremeno1.st brzo. Kao što znate, samo nastavite da gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i nastavite da fragujete.